čaše od konsola, drugovi moji dajte njoj, sva moja pesma je od bola, a te pesma život moj. I ove čaše od konsola, drugovi moji dajte njoj. Hajde dođi sve ti praštam, šta je tu je, krmiga kao more, odoluje. Kidaju mi dušu proklete daljine, bez tebe mi tuga veća od planine. Jedan, dva, tri i... E, Lukazi. E, mačet. Da, da. To je to, počeo sam. Isključi zvuk, onaj... Na program, na OBS. Čime je snimaš? Ne može. Ako isključim, onda ću isključiti i vas da se ne čete. Pa kasnije moraš uključiti. Stream is starting, hajde dajem sad muda. Ja bo majka, te nisam da muda, stani. Hajde napiši nešto. Muda. Ček, email daj. Ko ti je na streamu, dobila muda. Koliko ti stream delay? Možda na 5 sekundi. Dobre. Aj vidi sam da sam promijenio scenu. Looking for a game to capture, please. Čujete se radio pozadini? Jebem ja majku i radio. Isključi radio. Kako ga ugasi? Gdje ćeš? Odeš options radio audio setup i radio smanjiš na nulu. Al neće. Evo, ja nisam više u zatvoru. Čekaj da vidim sad. Ne, vidiš gore radio ono iznad SFX. Al ne mogu, to je radio isto iza voice chat. Nije. Meni je na nula i ja čujem sve. Nije baš tako. Nije. Bar meni će radi sad nikako ovaj gore. Ajde reci nešto o igrici. U igrici. Jel čuješ? Jel čuješ? Čekaj, čuješ. Čuje se. Dobre, ajmo, nema to... Gdje mi sad idemo? Nema goriva. Aj. Ja vidiš. Aj, može neko vamo na izlazu. Jel vidiš taj koliki mi je ping? Trči do baze, aj. Aj, nek neko dođe tamo gdje je i izlaz iz onoga. Dobro, samo ti budi tu. Gasi stream u pozadini, je... jebem. Isključio sam, isključio sam. Gledaj, što se prebrzo čovjek.
To mi bolji primjer. Pa nisi mi dao moda, nisi mi dao moda. Trebaš će tužbu na tebe. Bepo. Bepo pa. Moda, timeoutajte ovog Bepu, nema traženja moda u chatu. Molim! 300 sekundi mu lupite. Halo! Čekaj da pit... Jel, Kenz, da ubaćaš i ovog Mihajla u kad napusti kad se javi. Eto ti, Ador, nije samo. Pa dobro dan, gospod Milcec. Ajde napusti, haj. Pa se javi meni. Ajde, idem ja dvama do ovog, po ovog našeg jednog. Aj Mihajla Balangara, šta je blenu? Aj se. Jesu palio? Što me bri? Ha? Nisam još palio, palit pa se net me jebe, jebijem sve. Dobar motak, sad mi radi to. Jel radi, jel dobar motak? A kakav je? Zagradim ja štekao, prije mi štekao, ali sad skinu novi disk jel na diske i sad mi radi top. Evo vidiš, gledaj brate, ovo ima first person, gledaj kako je dobro. A sad švijeti auta kakas. Gledaj ovo. Ajde, Luki. A pa ima ja sličan modpack, ima sličan. Ja bati gore hud, znaš kako je dobar. Tela sam mene bojala. Ajde, evo naš se zatvore desi. Kako se stavlja tu šaku, to meni zovemo, ja to ubacim krešom sivice. Gdje si ti, Bep? Gdje si ti? E, pa tu, i ja ti dislajka sam. Kak je ti taj šal? Ček, pa je... Ajmo lajkat, mod. Evo mene, sano ti. Gdje ti kaj ovog zivu? Jesi, evo me. Ej! Sjedaj. Ej! Zašto? Aj, pričajte preko Discorda. Je dobro, Tink. Am pričaj preko Discorda, traži rol na Discordu. Lozeta has come back, man. Po, aj, e, pogledaj šta je ovaj Žika Capone napisao. E, odos ja pucat. Gdje kikaj tog Žiku hljeba? Hljeba. Kaže ti ovaj, ubaci šefe Mihajla ID 15. Testo sam ovog Mihajla vratio. A to ti je pod lider. Što meni iz tako ubaci bez testa? Pa testo sam i ovog Mihajla malo prije. Aaa, dobro, dobro. Ja ubacim bez testa i voice chata nikoga. Jel kući stream išta? Sam da im. A šta će koš 75 pinga? Nije, tamanje, dobro je. I koja, sad im koja ova rezolucija ima? To je što ova je. 725, to je to. Dobro je. Kako ti imaš zelene ove... Šta? ...stvari kao dole, ono, za gorivo i to. Kako ti to zovno? Ideš ako posvrta račun, imaš boja tek dravova, imaš zelena, plava. Račun, tekst dravo, off. Račun, tekst dravo, on. Glavo jebati. Donaci, promijeni password, boja tekst dravo. Pink. Nice. Hi Bones. Sad ugasim ti TD i upalim TD. Ja se čujem sad. Sad se čuješ! Čuje! Nemoj, molim te! Zove me neko. Nemoj priča, molim te, znaš kako si jako čuješ. Kako si imaš to što va nas vamo tebu? Ej, Lukena, zove te neko na Insta. Ko me zove? Ti? Jeboli te. Stani minut. Thank you.
kako će se zvat sljedeći lik? Moj, sljedeći lik. Amda Kurto. To je lik mi sam dao mute. A, pa bit će svađaj, bit će svađaj. Alu, pazi gdje vodiš, alu. Alu. Nemo, imam nešto kod sebe. Look and see! Gdje ti, gdje ti? Ček, s ovim policajcem ja trebam prići! What the fuck? On je bolestan, majke mi. Kada si laga ti ode? Nemo ti dođemo mi svi odmah na vrata kasnije, jel ti jasno? Ne smiješ me sad uvodit. Ja, ovo ide u patrolu sam, jesi ti dabar nama? Pravilo nikako prekršio, nisam, vozili smo normalno, svi smo vezani, ne smiješ mi ništa da... Vozili smo desnom stranom kako smo trebali. Nego ti dobro, ja vam... Ja uvek imam vas... Ja vas imam uvek pravo zaustavit. Ali ti si mene testa za sniper team, a sniper team ne postoji. Koga ti ode zezaš? Ajde, štura da te vidi, ja nisam. Nemo te dođem doba s kalašom. Viš kak se odmah smire i okrenja se. Nego da ti mene... Lik mene bija Tesla za sniper team ne postoji. Otkud tebi kalaš? A nemam kalaš, to je problem. Pa kupi sebi. Što? Kupi sebi. Pa ću si kupim. Sad prdno je Porsche. Sad ja sebi prvo nešto drugo kupit. Nema goriva, Lucenz, nema goriva. Imam ja onaj... kanister. Pa ako nestane goriva, imam ja. Maj, kako je frka otiš da bar. Ben te usta. Eto ga, eto ga, Miki Cajac, eto ga zna. Kenzi ne priča. Opa. Nestaje. Vozi baza. Policija, koje probleme imate? Šuti. Što da šuti? Vozi baza. Dobit ćemo još više. A ne smijemo lećat baza. Ne smiju da ovo lećat baza, voli razbriga, idi baza. A stvari to je rpus. Ne vozi me da uzme motor, isključite da im batalim stream, odmah. Isključite stream, stream, neka isključi stream. Out of character. OC, čiji stream? Od Lukenzija. Ne vozi me da uzme motor, da ih batalim ba. Nemoj. Dobar, sjebali se. Stanite sa srane, naređajte. Ma mrš ba! Što kako su ovak... LSPD? Šta su? Je li ima iko droge ovdje? Ovo je LAPD, znači. Ko ima droge? On mi se da mi idemo pljačka, kak su glupi. Idi u bazu. Da, to ne, da ih ispucaj. Idi u bazu. Ozi! Idemo! Baza, odmah. F, policija nas lavi. Zovite povećanje na radio, kolega. Ma jebla, Tjodo. Jebla ti povećanje. To i napravi mi, ej. Ne počinu majku, mali, kogoda si. Ajde. Aj, idemo u bazu, idemo u bazu. A što bežimo, imate li droge? Imam ja. Pa popuši to brže! Kurac. Ne, zabij se u njih, zabij se u njih! Duži, ja imam kilogram marihuane, si ti normalan. Bez zabijanja. Ejo, ako ti to uzmu. Da vozi bazu, ostavi to. Jadna ti majka! Pa mostebo! Ne bi ti dužni! Čuti samo. Čuti. Gle sad ovo. Ugasite mobitel. Ma ne bi nismo po... Ugasi mobitel. Mi vama ne bježimo, nego žurimo u bolnicu, porađa nam se žena.
Da ne zovnu pojačanje i dobro je. Da ne zovnu pojačanje i dobro smo. Idi bozuba, luk! Zvali su pojačanje. Ma ako mi uvati da im što hoće. Samo ako ne padne. A što se ovaj miješa u robu? Eno zajebali, zajebu ih neko. Toko, beži, skreći negdje sa sese. Skreći sa se... Evo ih. Što je što uradio? Samo čuti, samo čuti. Gledaj sad ne, ovo. Ne, vozi bazu, ne, vozi ne. Bazu. Gledaj sad ovo. Nemo se zapić. Jel ti moraš ići u... Od admina, od jail zbog ovoga. Out of character. Što ste glupi retardirani ba? Vazi, vazi. Idi bazu, ne smijemo se više zezat, idi bazu. Idi bazu, ne smijemo se zezat. Škap i škap, ja. Ja ne idem u zatvor ponovno kad sam izašla sada, ne bi ne dužan ponovno. Ne, idemo u možda za PG, ovo vam je pa nama... Da nema PG, ovdje ima PG, samo da znate. Nemoj sveća ti majstara. Ma jebi se ti. Ba vidim ja ti ne voziš zato. Pa vozim zato što i vi vozite, ja moram da vas jurim. Pa jebi ga druže, ti spravi nas. Vi šta radi, vi šta radi. A nemojte su, a u nas se zabijaju. Idi u bazu ba. Kiseli, Tuti! Sad ćemo ih sačekati. A neboj te voli, ba. Daj bože da nemaju dobar komp, out of character. A nemoj te voli. A nemoj te voli, ba. Čekaj. Daj bože da nemaju dobar view of this dance. Ne, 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 ne. Najdobar. Ne! Kive se odmah, ruk***, sajde, ajde, ajde. Gde ste vi, gde ste vi? Halo? Probavam u neku kuću ući. Sakrija sam se, nemojte malo. Ne mogu me vidjeti da hoće, ej! Ja u kuću što? Lukenze, Lukenze, jeste lovli? Pa, ja ušao u kuću, brate. Ujebote, pada. U kuću si uša. Da, vidi. Lik mi kaže, lik. Šuti, šuti. Šuti, šuti, me neće upat 100%. Zatvora. Meni ako leti, brate, ja sam AFK druže, mene hvata 100%. Mene će ulovati, mu nema šansa da ne ulove. Ja nemam ništa oružja, brate, a lov sam. Pa ovo, ovo će biti 16 minuta kazna. Ali imaš nešto kod sebe? Bo nema ništa. Pa što će ti? Uj, šuti, vidi policiju ispred kuće, sam da znaš, ispred kuće ti. Čut. Aj kucajte svim, svi report, sat HP svima. Da što? Kucajte report svima HP i hrana. Tebe PD ispred kuće, evo ulazeti, ulazeti, ulazeti. Sakri se. Ani niš, jes. Ne znam, bilo mijenja, gdje si, gdje si? Ja ušao u gun shop. Ne ulazi, ušao ti. Ko, u gun shop? Ne, ne, ne. Ja mislim, ja ušao u gun shop, ja u taman ušao. Druži, kakav bilo, ja sam tebi se to zbagli, ja sam samo...
Kako je on krenuo unutra, ja sam ušao isto unutra i to je to, brat. Možda je negdje od... Ruki ubis, ajdemo, odmah ruki ubis, odmah ruki ubis, imaš dva pištulja. Dva pištulja imaš, ajde ruki ubis. Ušla obojica. Jebenu li vam. Ona ne vide ime. Eno, pao. Idite sa nama. A me do, majstere, me do. Me i do, ne treba da se radi o ovakvim situacijama kad već imaš u chatu me i do. To niko ne radi, tako da... Da, druže, a dosta se radila, sad se ne radi, jeli? A čekaj, što onda mi moramo da radimo? Rpa se, a mrsu... Za vađenje gana moraš da radiš. Druže, kakav rpa se, ček, nastavljamo rpa, ja odstavljamo. Dovezite... Kakav rpa se sam ja, kakav rpa se ja radim? Ne znam, stvarno, ajde, nebitno, sam... Pa to ti nije RPS, druže, to ti je PG, druže, kakav RPS, RPS ti je... Kolega, možete samo da dovezete auto, čekam ja ovdje. Ja sam u gun shop, ja mogu kupit gun, izaći sve ih ubit, da vi ne odete u zatvor. Pa ajde izaći. Zato što je server, oce, server... Ubit ću 6 minuta u zatvor, bojim se, sad to nije zatvor. Ovo će da mi ovdje raditi, sam Kaiser je rekao da... Ne, sudim se, ne uzim. Daš mi 100k ako to napravim. Ajde, daću ti sve, daj, samo izađi, pobijem. Evo, ozila. Koliko ćeš mi dat? E pa ništa, sve kad smo uhapsili, jesi glup, druže. Uhapsu ste. A, druže. Kupi... Kolega, možete samo da otvorite auto? Or... Da, otvorite... Jeste, okej. Šta ću kupit? Šta ću kupit? Ajde, eto, kolega, debil, uđite. Kupio sam digu. Ajde, debil je ušao. To je to, debil je ušao, evo ga, na prednjem sedištu. Šta? Eko, debil je ušao, evo ga, na prednjem sedištu. Bez svađe, molim. Šta, stvaran ste u ovoj? Imaćete pravo na advokata, gospodine. Hvala, jedan gospodine. Telefonski poziv, naravno. Pa hvala. Ti si svaki sekund u zatvoru. Što? Što vi nosite drogu? Ostavite drogu, jeste smo. Ja se izvinjam, malo mi se olizale gume kad sam vas jurili. Jesu oni i dalje traži? Evo auto karakter, ali budeš, brate. A letiš pomoć. Letim, ne seri. Sad mene dali kaznu. Oce, mene ide dobro. Imam pravo do kakve. Dosta frame. Da, imate pravo na to. Ne, ja sam ih rekao, točno, kod advokate dali, onaj... 4 wanted level. A daj, brate! Nemoj da me zajebavaš. Samo ćete mi dati pošto telefon da se ja pozovem ga da kažem. Naravno. U redu. Otvorite vrata, kolega, samo da ga... Šta su rekli? Rekli su u redu. Oni imaš kod sebe, marihuanu. Kaže, imaš pravo na advokata. Ja mislim da nemam puno, imam za 5 grama. Ja mislim da nemam. Eto, tako. Ja ću razviti. Nije puno. Ja i Bepa na ostrovu, jer ne, mi nećemo... Treba mi advokat, alo? Heroin. Mi smo oduzeli u džepova mi, tako da... Ko je no? Ono NPC. Jebe vas glupa. Možete nazovit. PD baš prolazi, onako NPC PD-a baš prolazi kaj ovo. A ovo ti kaži kad su bacili ovu... Danas, nisam nije zlo. Kako je dobro. Da. Pazi, ovo ima i... Ja govorim, amo u bozu, vi ništa. Ovo nas kako je policijska stanica, druže. Predobra. Ja vijem. Nismo ga potrebali se potrebali se. Ajme, od tebe tražim 10k najmanje. Prvo što smo robali banku, drugo što sam kupio digl beze. Eto, samo stanite ovdje za zid da vas pretresam ako nije problem. Za kuću, za auto. Vlati u tamo. Pa možete zvati. 10k si mi dužan. Dobar, 9k. Eto. Oće, samo nemoj da bežiš, brate, radiš. Reci, sad ću doći. Ne, daš mi štiba, tebe će isto opet rašti, ja ću bit. Ja, nema ništa nego digo. Aha. A imam dozvod. Gospodine, što ja to vidim u vašem desnom džepu? Čekaj, samo da završimo, samo skupno. Pa sad, na primjer, kad smo zaključali,
da bi on, ako bi izašao. Popo, iće. Pa da, bi, mora se jail, ali dobro. Oh! Pa ja vidim, ajde sad isu. Lideri. Vidim u desnom džepu nešto što liči kao nešto. Lideri. Šta bi on mogli? Sma, da. Ja došao u grad. Miriše mi na marihuanu. Da pa do, di si onaj? Morat ću vam to oduzeti i to će vam se. Gospodine, to je moj lek. Ja bez toga ne mogu da živim. Ko vi su na marihuanu vam je lek. Ja sam u drugu. Gospodine, slušajte, znači ovako. Da. Doktor. Odne. Doktor, znači neki čovjek se leči pivom. Neki čovjek rakijom. Ja se lečim marihuanom. Znači ja ne mogu da živim. Pa... To ste trebali kod kuće da ostavite to, a niste trebali da nosite u saobraći. Ja sam ti prije to... sada meni sad traži, ja ako ne uzmem. To se smatra kao ilegalnim substancom, gospodine. Ali to je moj lijek, šta ja da radim. Morat ću to da vam oduzmem za sad. Ja sam napisao adminima, ajte tp do policije, ne znam di sam, što ne gore ne znam. Ja samo to koristim, ništa drugo. Tako. Imate telefon, pozovite advokata koga želite. Samo da smijem spustati ruke. Naravno, naravno. Vi ćete ovdje, mi čujemo sve šta vi pričate. Izvinjam se, izvinjam se. U redu, redu. Šta se napraja? Evo sad ću ga zvati. Hoćemo i dalje. Šta se napraja? Zovem advokata. Kolega, ja ću ga ovdje čuvati. Ko će ti advokat bit? Posle. Vekid. Kerim. Kerim. Pa onda, popušte drogu, mreće. Zvaću ovog Vekida. Očekali. Ajde, brzo ćemo završiti. Oce, posle ćemo da idemo na evente pa za to priču. A trebaš nekoga zovnit ko zna, koga znaš da će doći? Oči, ne znaš da će mu. Kažem ja. Ko, ja? Da, ti ovaj... Kerime. Oce, u 8 počinje serija evenata. Mogu ja doći. Oce, doći kod vas biti. Šest rekao, ja iz opštine. Ajde, evo sad ja. Ja ću iz opštine. Kako ste već kraj opštine? Brzo. Drogiraš na. Šta se ovdje dešava, gospodine? Ja se nisam usro dem. Jeste li zvali advokata, gospodine? Kaže meni, način da ne smijem advokata zapati. Moram trčat, ne smijem hodat. Zapijem za tebe. Upali telefon! Čekao, gospodine, kaže zauzet će, mogu ga ponovo pozvati. Pa pozovite, naravno. Upali telefon! Kerim, upali telefon. Ispred sam policiji. Čujem da neka osoba priča. Ispred sam policiji. Upali telefon. Ispred sam policiji. Vamo. A kako se zove, samo da znam da je. I kako izgleda. Kako izgleda. Pa ima plavu jaknu, ima kapu isto kao ja, šal. Aha, u redu, u redu. Reci brata blizanac, iskontat će. Ne možete, napoj. Može, gospodine, da, vi uđite, gospodine, uđite, vi ste odbogat. Sada kad njega uhvati sa drogom. Realno, pa njega čisto pregledat. Imate se nalazi lice. Da li mogu da vidim? Pa pregledat će njega. Niste real. Naravno, uđite. Što ti je u kuću, pa uđe, pa šta ti bi, kolega? Samo uđite malo više da vas otvorim. Ej. Pa šta ti bi, kolega? Molite, stani. Puno. Pa kako to, bolam? Koji je broj taksi? Jel ima taksi ovdje? Vi imate pravo, ne ima taksi. Nas samo, tako da mi ćemo vas ostaviti tu. Nema taksi. Pa nije u redu. Kako si to? Nema taksi! Spadi me odavde, kako znaš, umiješ. Ponio sam ja torbicu. Ne brinuti. Recimo da izvadi asa. Sad ćemo mi u platu. Jo, želim 9k od tebe! Bilo koga, 9k želim! I malo me policije da me pusti odavde, ne breko. Evo, vratit ću ti digl tamo. Daću tebe digl, ti mene daš. Jo, ja sam vam dobro našla da ga mojih nazakom sam. Hvala. Vidite, pastor, kolega, vidite da se hoće da se uvuče. U redu. Evo, ako tu je... Pripašte, ne, pripašte. Malo tiše, molim vas, kolega.
tu je vaš klijent, evo mogu da vam kažem šta je bilo, vozi bežao je od nas, iako smo pričali na megafon da... Tako glumi, kada policija uvati... Zaustavi vozila stane sa strane, ovaj sekund, jako... Gijeli se, keš, ispred, ome je potrepan, neka dođe ispred... Posjedovo je da marihuanu koji je pričao da je njegov lek, dobro, to će vam izvesti, to sam oduzeo. Ali zašto je bežao, možete li to dobiti? Može, do banke. Please, napustite, napustite stanicu odmah. Zapam ja, je enter. Neka izađu ovi sama. Kaži, ako ste na megafon, ako ste na megafon... Šut, šut. Recite, naravno, naravno. Kako, ja su lov, jeste smo... Čucat. Report ID. Možemo nastaviti. Nisam ja šefe. Šefe, nije dolaz, šefe. Evo nastav časa. Deli se keš ispred banke. Čuti. Dajte keša, ljudi. Čuti, čuti, čuti. Dobro, znam se, dobro. Nema on je, to osoba je već zatvorena. Rekao si keš! Troga keš, vas ću deal, evo imam deal. Čuti. Ništa, ništa, kaucija mora da prođe. Svi ga okrušti. Pokušate da me pušite, ali mislim da mu nema ovdje. Skočite mu na glavu! Samo čuti, samo čuti. Kosti, mama! Hasane! Kao advokat neki. Dobar dan. More, haj vam, haj vam, haj vam. Eto, sve sam... Možemo na srcu. Da, da. Da vam ja kažem zašto vam bježu. Inače, moj klijent je, znate, malo... Balesnik je, inače, znate. Ovo što ste našli kao lijek, to je inače njegov lijek, to mu je doktor pričio, nemojte njega za to krivi. Kaže da sam malo gluh, je malo, a slabo biti znači. Ko tu pjebe mi te usta? Šuti. U redu. Znate. Ocijetila je, slimaš, jel? Da, da. Da, da. Hajde, beži. Nešto je. Beš, ajde. Aj, aj, hvala, hvala. Nešto je. Otvaraj! Pozdrav za YouTube, lol. Pozdrav, sam se brat. Ajde. Beši odavde, jebo se. Ne sedi. Ćao, pozdrav, aj. Ide ga, ide ga. Čim si ti zašao? Ču. Jesi ovim autom, jel? Nisam sa autom jer, ali... Pa što je zašto ti? Ja pješ, evo. Ja od ustava ovdje pješ. Igraš i ti, brat. Ne igraš na ovom serveru ili... Ako ne igraš, počni igrati predobar server. Jo. Šta ćemo raditi? Dobro me pusa čovjek, sakamo pravi. Aj se healam. Ajde. A ja sam te izvukao, ej. Kaže glup. Ja nemam para. Šta ću sad ja? Molim. Treba ti dam par. Ajde. Halo, Kent. Halo. Ja jesi u Kent. Aj se ajde. Halo. Šta ćemo pljačku kakvu? Čekaj, ja se skupimo još malo. Možemo burt jedino ako ćete. Može. Ajde, nema palat. Neburg, neburg. Što? Uvijek sam raspoložen. Nećemo ići pravu pljačku ovako veliku.
Idem nešto sitno, idem gun shop, vidim kaš. Oh, vidio. I to naš. Jel, nije. A, peče. Kuha, peče. Gdje ste vi? On umro. Gdje ste vi? Gdje ste vi, evo mene? Možda dođe do burga. Aj, mogu da do burga. Burga. I, jeste prošli onaj? Jel vas uvat ja? Kerim, aj ti ja sam idem na pitan do burga. Ček, jeste u zatvoru ili niste? Ja sam u zatvoru. 320 minuta. Zašto 302? Ne znam, Kajzer na tijelu kaže daj mi ID od ovog tvog. Koji si ID ti? Ja? Da. Ja sam ID 15. ID 15, Kajzer. Što na 500 minuta njega? Sad će i tebe že. 500 minuta će te dilati. Koga? Tebi. Zašto mene? Kaže, ne sme to da radi, sad ću ga... Auuu, ti ću ga nebo, vrat. Ja, zašto ja? Što sam napravio? Auuu. Što sam ja napravio? Ha, susro čovjek. Žalim se, bada. Ba, i bolje ti da ću... Ajde, po tu mjagu što ideš, dovezi vam baz. Ej. Oće, jel vi pričate na Discord? Ana Venecuela! Joj, nemoj srada je ta ona. Čuj ona bu. Ona zove Ajla. Ona se zove Ajla. Šta znači caja? Caja pa caja. Šta to znači? Hm? Ma ne bi, sad neću ja svidat s tobom, bojim se tebe. Ajde, zove se Ana. Jebote kad prođe čovjek. Jesi ti u zatvoru? Jel? Hm? Ha? Si u zatvoru? Da. Jel, je bar, šta? Koliko? Koliko si u zatvoru? Dek, neko kaže koliko si u zatvoru. 500 minuta. 500 minuta. 200 minuta. 500. 500! Da. Neće njega bit do trosta. Šeš pistu? Zato što si ti kriv za sve. Jo! Dobro. Šal mi se bolan, evo me kod... Pidija. Pa gledam ti live. Ma ne gledam. Da, sveta joj ženski stream. Šta ću gledat kad pričam s njime, ba? Šta je? Pa je neko imura sveta, da. Ba, nemoj me trzat. Man se ponada ide u neku pljačku uzeti. Evo mene, ispre Pidija. Gdje si ti? Brapu. Evo mene u... Pa evo! Ja sam točno ispred Pidija. Sada. Te vozi žensku, gledaj. Žensku vozi, a dobro, dobro. Ja ženska, jel? Pa gospodine, ba! Gospodine! De, čekaj mene kod Pidija, daj sad, eto i mene. Aj vi tu, ja čekaj na ovog drugog. U Kenzin? To ti je 5000 jedna vožnja. Če mi daš 50.000? Ja čekam. Lukenzi, moj drag, ja čekam tih 5k. Dobro, 9k. 50.000? 9k. 9k? Da. 9k, pošto imam 5900 na banci i 5500 u ruci. Ajde, Mihajlo, izlaze, nije niko. 8100, eto. Aj, 8100. Aj, koliko ti treba, rekao si? 50. Treba mi se skupa 20.000, sad imam 10.000. Da imam milijon. Či još mi 10.000 trebaš dati, ali je to 8.000. Jebam, sad imaš milijon, pa sad će ti milijon imati. Kupi ovako, bit će plata sve. Pa molim, ajde. Bit će plata sve. Kaj? K-
Kaj je plata? Kolika je plata? Kolika je plata? Kolika je plata? Dobit ćeš OC, dobit ćeš žele, skači po auto. Dobro, nisam skočio po auto, tija, nisam tija skočio po auto. A kolika je plaća? Vidi auta, vidi auta. Vidjet ćemo, ne znam ništa. A zavisi koliko zadne, koliko rekne dom, koliko je stači. Bog, gospodne, gospodne, boli, gospodne! Nemoj da pustiti. Ništa idemo da organizacije, sad pljačkamo. Može. Bank. Hamo banku. Nećemo banku, gdje opet da failamo. Hamo Zlataru, hamo Zlataru. Idemo burke. Ne, idemo glavni gunshop, idemo glavni gunshop. Zlataru. Uuu, pa to je preblizu PD-u. Ama neki drugi gunshop. Pa i banka je preblizu. Vozi do salona, brati, da vidim... Ima drugi gunshop. Gdje ste vi? Ste vi skrenuli desno ili ošli naprijed? Kod baze smo. Dobra, i sad ću ja tamo. Sam do... Novim, gori i vajet me. Znači, neću ovaj rent. Ko ti je bio advokat? Bio mi Kerim. Ja! Kerim. Ne se. I pustam. A jedan... Ja ga, ja ga izvadio. Mislim da je jedan završio u zatvoru. Šta si rekao? Ja ga izvadio. Mogu misli kraj... Mogli ja to i svršta. Mogli ja svršta. A kakav si ti RPS radio malo prije? Nemam pojma. Ja gledam tvoj live. Ti sam uvozio motor i... Ti sam vidio nikakav RPS da se radio. Ja mislija da si ti tamo zaletija na njih i poubija. Si ti čorava? Da. E, mogu ti dati ja diglu pa ostaviš tu? Look and see. Look and see. 63, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Ti stava. Smrdiš, bre. Look and see! Već. Aj, siđeš na tor. Mogu ti dati deagle pa da staviš u šef, u sef. Ne mogu da stavim. Šef! Ima goril. Neću deagle, koca me da me rakaju! E, ostavi, ostavi, ostavio se oni gramove, ili tako? Dobar. Ne smije niko sad ima drogu. Nemoj ti drogu. Kako da iskoristim kanister? Fino i efikasno. A u Kenzi pao ga ne pune gori. Druže, kako će vozim auto? Što ću ja napuniti sebi? Koga se to čuje? Aj sjedaj. Koji je ID ovaj mod? Aj, idem sam ja. Nema goriva, ajmo dalje. Mogi ono. Nema goriva, ajmo dalje. Ajmo dalje. Ana, sjedi ti kraj mene. Jeste, dečino, jedno. Dalje, kreko dođe po mene do motoršopa. Što bi mi došli po tebe? Pogledaj koliko su motori, malo se razveseli. Da vidiš koliko ćeš srčanog dobit, da vidiš koliko se skupi. Imam ja para, ne biti za mene. Pa jeb... Imam 5 miliona. Lukanzi, koliko je ovo plaća, mali? Jedan milion plaća po tjednu. A di idemo sada? Što je ovo, leti? Maš ti first person, da? Mislim da je slepana od admina. Dobio ja plaću. Jel smijel njo palit metkon? Unogo, neću umrit valjda. Ne. Da doti bug. Ček. Aj sada. Ček, pa ne želi njo palit, ne želi njo palit, pa kako što nekako drugačije. Kaže ti ova Ana da te ne želi ko mamka. Znaš li ti to? Pali mene, beri, ja se trolam. Ono leti, brat. Ne, opalio sam, miskin, ja sam nepokalio. 10 maksimalno. Report, don't set type. Da kako je dobro oruđe, ljubi často oruđe. A ne, mislio sam da ju opalim, da će onako... Se fiksit.
Evo ga. What the fuck? Koji glitch ona ima, ba? Šta je ovo, bre? Gle, nešto da goriva, šta je ovo? Kako? Ovaj pun, 40... Uzet ću ja ovaj, čekajte, uzet ću ja ovaj, sam sekund. Ovaj niko ne uzima. Da, ali nemoj da će to iko vidi. Jer ti može ukrst. Me strku, a? Evo, evo ovdje. Sakriješ se. I onda siđeš i kucaš. Kao sa crta, posadi sjeme i tu. Ček, iću ja sa svojim šefom. Evo ovdje. Jel' tako, šefe? Šefe, šefe. I ja s tobom. Mihajlo, bude veća plaća. Pa sad vozi. Ja sam si ja s tobom da mi bude veća plaća. Da te branim. A mogu si da promijeniš sebi skin, ali okej. Ne, ne možeš skinit to dijelo, to ti je problem. Ma ajde, idemo, ne. Pa idi tamo na zeleni Discord, traži rol. Jel smijemo mi pričat na našem posebnom serveru? Ne. Ne smijemo. Možemo, ali nećemo, ne mogu sad premišljati. Znaš šta rol da tražim? Imam, ja moj Discord server, mogu napraviti jednu sekciju i to je to. Nećem, beš. No. Treba, svi se traže, pa svi imaju rolove, sam treba da uđu. Ovo ćemo kidnapovati, ovo ćemo kidnapovati, ajde, uzimaj ga ruž. Rotengo! Ajmo rukovis, momak, rukovis! Rukovis! Opa, rukovis! Čemu to? Rukovis! Okej, čemu to? Ajmo rukovis. Čemu? Rukovis, da te čuo riči nisam! Daj svoje oružje što imaš kod sebe. Kod sebe nemam ništa trenutno. Koliko para imaš kod sebe? A daj, VIP abuser radio lik. Lata. Ne, VIP abuser, stani, sad će ga žilat, minut. Portus, ja? Ne manja, da, mene. I reci da ima snima kako je radio. Ti! Izađi iz auta, vamo nam pomoci. Bolo nam briga što nešto. Slušaj, nema njega, brate. Znači, dolazimo lika, kidnapujemo lik. Stoji ovdje, digne ruke i sam kaže, ne, Jarko, daj sve oružje što imaš. On kaže, nemam ništa trenutno ko sebi, samo supporta lik. Dušan Ignjatović, evo imaš, samo vrati stream i vidjet ćeš, brate. Imaš video, brate, dokaze na streamu. Šta sada? Ajde brat. Znači 100% lik radio VIP abuse. Sad će ga drilati za VIP abuse. Ajde vozi burg, nemoj se slupati nigde i to je to. Ne znam ja di je to, ti vozi. Ajde, znaš gdje je burg. Aha, ja ću. Ma, vozim ja tu smo kidnapovali, bojim se ja toga stari. Gdje je onaj Kerim? Kerim, gdje si? Evo mi idemo kod burga. Hoćemo pljačkat burg. Imamo pljačka burg. Glavni gun shop pljačkamo. A da je moj glavni gun shop, to je metar. U plici. Nema veze, pa i burg ti nije nešto dalje. Ah, ne veze. Pa šta i banka? Banka isto pored gun shopa. A ne znam koliko se dobija gun shopa. Koliko? Ne znam. Ne znam. E, ovaj lik želi ući u našu firmu. Ko? David Pajge. Imaš gore oglasi postaje, vidiš u novinama. Aj, zovi ga, Kerima. Evo. David Pajge. 62, matični broj.
60 grama tu sam bio. 4. I samo odmah ga pite OC imaš li bolji štret. Zovem ga ja. A što ga zoveš, hem je bjas? Kad prije sam potrošio 3, ne, 2 miliona. Pa brate, ne znam pa šta sada radimo mi. To je onda RPS uradio. Filo je. Ko? Ovaj Dušan. Imamo ga na njemu, on je otišao na Evan. Kaže da si ti ovog lika već testa, da ga ubaciš. Nek dođe Burg. Nek dođe Burg. Kerm će ga testat, neće proći kod mene. Testat ću ga ja. Gledaj koju je Kerm mašin kupio. Ajmo vidite kiosk, onda se hilam. Lik je preknija poziv. Dobro, možda će doći. Čekaj, pa, gdje ti ideš? Čekaj. Sam sekund. Ja znaš da ja sad ne čujem zvuk telefona kad me zove zbog onog što sam ključe radio. Da. Pa što hoću da čujem? Lukenzi. Čekaj da je upalim te radio. Ej, aj dođ vamo, ja idaj sad na onike Ermo. Ide, pa ne vjerujem ja tebi, moraš ti nešto. Znamo se ja i on. Sklani B pod mene. Ček, znamo se ja i on. Hilaj se, Elmirej. Hilaj se. Aha, ajde. Lukenzi, di si? Ko ti je 62? 62, on je već bio testan na drugom akauntu. Znam ja njega, dobar je. Kako znaš? Nemojte me jebavati, ja volim. A znam ga, bio sam po... A on je onaj... Koji je? Znači, radite šta ćete, ali ja vozim, znači, jeste čuli, ali... Ima li bolje šta ti? Je, brat. Znam ga, znam ga, zbog sam, kad se polaga za auto... Čuti! Ja imam smisla. Šta? Ja sam on tamo, su bani. Reci mi je testo. Kako se zoveš? Ja sam David. Znaš ona igra Sean Tomo što sam, robao sam s tobom. A, znam. Baci mi samo ovog akantu. Mi u džemu sam gdje. Ana, brat, Ana, izašla iz ranzac. Pa, kolega. Dobar dan, gospodin. Ne mogu da vjerujem da ne znaš ko je. Ne znam ti. Ko si ti, brat? A ko si ti? Ajde vamo, kolega. A ko si ti? Ja sam njegov kum, samo on mene ne zna, sačekajte tu. Koji kum? Ovo, Ivan Uvijek tako priča, da znate. Reći ve mene, čekajte. Ajde, out of character, bura, šta ste primicali se, jebo vas, pa nećemo se vrkat, koji vam i kurac? Sklonite si, jebo, tako sam ga zvao na sam. Ište se tam, ajde, maknite se. Bože, sačuvaj, Isuse. Odi vam. Bože, soči. Oči imam pravo slušati. Ajde, idi tamo. Ajde, pričaj. Buras, koliko me nervirao, kako me ne znam? Kako se zvao? Ovo je isto, ovak verim goti, ono kad sam ti govorio, kad smo bili kod onog Sekija, zajedno, kad smo pričali za organizaciju, da ako ne bude onaj, uzimo da, he, moj ti, je luzo onaj s tobom, je luzo onaj. Sam sam ušao onaj tamo u kupinu, ode, drive. Mogu ja uzeti s tobom? Ajde. A mene evo danas, hajde odmah, dje, on je taman tu, hajde zavi ga. Neće moći odmah, ali vidjet ću ja nisam imao kako se ništa. Ne znam još ništa tako. Aj dobro, bar me obaci. Sluša, ako mi bude hvala pomoć, ja ću te... Ovo se samo da mogu sam zajest. A kad? Kad ćeš to gledat? Ja sad te vidio ovaj vi ušlo. Trebam još kut. Ajde da te pitam, moram te pitati kako te pravila, bet. Ma ajde, puca to. Ja ga testam, daj ga meni vam. Kasnije idemo robat, out of character. Ne znam, nismo, ne znam ja. Nema ubijeni igrača. Bez razloga, šk, spank, ili pg.
Rade ne moguće orelo, no taj izlazim iz igre da bi se izvukno. Mi ćemo robot uglavnom. Pravljeno je da si... Ne, pa se ne znam kako si pravljeno da si Superman. Pita ovaj šta robamo, šta ćemo robati? Aj. A gdje mi reći kad ćeš to pitaš mi? I slušaj ti još jedno mi se proderi, prosuči ti mozak. Ne mogu to da. Haj prospi, haj prospi. Ne možete svađati, druže. Haj prospi, da te vidim, da vidim tvoja muda, haj prospi. Ne možete se svađati, druže. Hoš da ti prospi. Hoš da ti prospi. Kjeri me, pusti ga ljebo. Čekaj, ja se kurčim, a ti meni neki dan mater psuješ. Kaka je to lopka? Ajde se vam, alo. Aj. Da se svađa, ali niste igrate svi iz ORG-a odmah. Lukenci je ovo da spiganijem 150. Aj, napravi, aj stani, ide evo sad roleplayat, jebolite ovo sad. Gotovo, idemo ruke. E, voci gun shop da kupim gun, za 150 kg. Ajde, sada jepet. Kakav je to skupo ovdje, momci, govorite. Koji je skupo ovdje, kakav? Ajde, Elmire, sa mnom, Elmire. Policajac ima, ne smije! Policajac imaš problem! Policajac ne smije na jednu cijelu bandu! Alo, doću vam. Jesi ti bolestan, babipo? Alo, da imamo tebi retardiran, to su deras. Mihajlo, sjedi sa istnaru, Mihajlo. Ajde vam, pratite me. Kako oni pljačkuju banku? Rndrndrnn! Je, ajmo mi kazino. Oni banku, mi kazino. Nećemo kazino, drugo vidimo. Neću joj pljačkati više. Neću mi kazino. Ovo nešto sam počeo robati, brat. Kuku, kuku. A šta ćemo sad onda? Eš, vidi šeltara. Izlazi, beš. Ne, po vama ništa. U pičku, ma. Ček. Gospodine! Pozi, a dobro, ti sam NPC. A gdje ste vi, halo? Daj mi šta keca za... Halo, gdje ste vi? Daj mi keca za... Lukens, dis! Kupuj oružje. Daj mi keca za rukava, gan. Šta? Daj mi keca za rukava, gan. Lukens, jel imaš pancir da nadaš drugi ili da kupi pancir? Imaš drugi da mi daš. Znaš što ti hoću reći, jebote? Šta? Mani, daj. Koliko? Boš mi prvi. Daj mi... Imam 2K, koliko košta ovaj? A s čime ti misliš bježat? Ja ne vidim ovdje auto, Lukenci. Tvojim auto. Da, ja imam... A što kaži? Nema auto, čim ćemo mi bježat? Eto, dajmo još neko ko mi je fali i ja imam. Ne treba i banciri, ne treba imam banciri. Još... Nema auto! Daj mi neko! Daj tvoje... Daj nek mi još neko 2K da, daj nek neko još 2K da. Sam. Kome treba? Kome treba? Neko da... Kome, koji ID treba auto s karakter? Meni, 74. Auto s karakter, jesi ti Adisov Jelenov brat Berina? Ne. Se bodeš ti. Aha, dobro. Samo 2K pali. Lukenzija, šta robamo sad? Šta, zlataru, šta? Vidjet ćemo. Hoćemo zlataru puknuti. Hvala. Hajmo zlataru, ba... Zlataru, mi smo uštili. Zlataru, trebamo na kuću da bi mogao započet hejst. Da, brat. Šta? Imam ja kuću. Moramo svi imat da bi mogli kupiti maske. Da. A bez maske ne možeš počet robiti. Ja nema na svi, ne morate svi imat kuću. Mora, ja nažalost ne imam kuću. Zbog da bi svi imali maskanu. Ako nemaš kuću, onda nemaš neće maska da ti očita. Ja imam kuću. Imao sam, ne mogu da je kupim čas. Ajde, Kerime, daj se motor. Trebamo ovoga! Kerime, slušaj, vozi... Elmire, siđi, ode do... Idite zajedno, slušaj, idite do organizacije tamo, no nek poter auto, ono sa četvrdo vrata. Evo ja ću vozi organizacije, ja ću kop... Imaš šećera da... Lukenzi, šta sam sada? Čekam ovo. Kome treba pištolj? Ne dođe vam do mene, kome treba pištolj? Evo mene, do tebe, evo mi iza tebe. Eee, alo, vamo sam, alo. Lukenzi! Mogu ja nekako do ORG-a uze kalaš, molim? Šta? Kalaš uze ORG-a. Ne, što će ti? Digla, ne mogu ništa stari, ti ne znaš ja igra na igrici, na PlayStation 2 ti je auto karakter. Znaš kako sam ja precizan. Nema kucat. Evo kad mi izađe plaća, daći ti nazad 15 kasa cijeli kalaš novi. Uživo.
Imaš da... Braća, naš kindapola, naš kindapola. Ko? Slažiš. Ko? Stani! Stani da skoči. Tišina, vozi, znam pucat. Vozi. Ne, znate što govori, kao Vehid, ono je dealer, kao nešto pixi. Sjeda. Idemo ga naći. Stani. Idemo. Vozi, da vidim gdje je taj kidnapovan. Gdje? Pa ne zna ni ja gdje. Pretpostavljam da je na banci, Rob je na banci, ja mislim. Robana je banka. Pljačka op. E pa gdje ste vi, kam in trat? A nemoj se tamo zalet, Po šefe, mene su sad ubili, tijeli ubiti i oni su pali. Ko? Nije treća na mene samo. Pustiš me, braća, vidite, meni sad sam na javima svojima, niste me vezali komunikacije. I pustiš me... Alo, ja pratim na ovog lika, sidim s imenom, a dorovo. Eto, okej, izađe. Joj, zaboravio sam, brat. Ma vrat se ti nazad. Gospodine, alo, gospodine, ste ne zanima nas. Posao. Ej, kerme. Lukas, ko je vozio? Stani, ko je vozio kidnapo, Mihajlo? Gotovo. Sjedaj, vozi. Mihajlo, sjedaj, vozi, pokaži gdje. Gotovo je, pusti su ga. Lukas, zajbali, pusti im auto. Negdje u onaj naš kidnapo. Pustili su ga, reci im. Ja mislim da je crni BMW. Crni BMW, 100%. Valjao traktor. Šta ti radiš, jebe mi te usta, gdje si vamo da nam pomažeš? A gori im nive, gori je besplatno. Ma ne mora tebe da zore menom pesnicom. Aj kreni vam. Uj, se uvodi. Šta ćemo meni pljačka? Lukens je... Jesi skonta išta. Jele. Jel krenu ovaj s autom? Jele, Lukens. Šta s autom? Nije niko, pa nemam auto niko. Ne, oj, evo, ite ti to. Što to donese ti, ba? Šefe. Našli smo ih. Gde su? Gde nam njemu kerme motor? Ma nikad u život. Stani da skoči. Stani. A skoči. Braz, out of character, on meni da pse, ja neću. Ko? Ko ti pse? A ovaj, iza. Hajde dol. Desno. Halo, šta psujete, gdje stani? Halo, Vahar, šta psuješ? Šta psuješ, čovjek? Što psujem? Frer mi za ovaj došao. Vidim da ne znaš gdje treba ići, a stojim pišem oglas. Ovaj mali van. Ko? Ko ti psuje, nemoj... Sve je srat jebut, ali sad ću napust organizaciju. Ko gleda stream? Šta lažiš, koji džavu? Došao ba meni kre... Te ti vidi gdje se ide. Out of character, ne šeri, zovem te da... Out of character, popuši mi kurac, evo sad ću napust organizaciju. Jebim ti kidare kad uđeš, gdje da napustim? Nemoj bi glupa, Lukens, gdje ti... Šta sam uradio, pa stavljam oglas kad vidim da ne znaš gdje treba ić. Jebim u materu, jebim, nemoj izbog pust organizaciju. Alan, još jedno napušću, ba, ili ću mu nama čakaj adresu, barat ću mi internet, et nek se igra još. Ajde ba, nastaj vam kod bolnice, ide bolnice, ba, hod pomozi vam kod bolnice, Vaha. Da su ovi, ajde bre, vozi u kutku materi. Vozi, Vaha, bolnice, vozi bolnica, dijete, aj.
Paz bonca. Evo in, evo in, evo in, evo in. Desno, lijevo, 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 lijevo. Sve da radimo da vam popušim. Hladno je! Januar! Ja svako jutro, ma... Ko si ti? Ko si ti ovdje na to bolnicu? Šta ćemo bolnicu? Šta trebamo bolnicu? Daj mi da sjednem. Šta ćemo bolnicu? Dobro, 63 ID. Pa, di je šef? Evo nas kod bolnice. Šef upukla glava nečista.